Pa najprije bih rekao da je partnerstvo za otvorenu upravu jedna globalna inicijativa koja je pokrenuta od strane 8 zemalja, a danas, od 2011. godina, danas već broji 75 zemalja. Srbija je članica ove inicijative od 2012. godine i već je, znači, glavni uticaj je zapravo akcioni plan koji države su u obavezi da usvajaju svake dve godine. Znači, to su dvogodišnji akcioni planovi. Srbija je usvojila sada već drugi akcioni plan koji je usvojen u novembru 2016. godine i on je za period od dve godine. Ono što je bitno je da smo u izradi akcijnog plana uključili predstavnike civilnih organizacija i uopšte građane Republike Srbije od samog početka izrade ovog akcijnog plana, što je zapravo i poenta ovog partnerstva za otvorenu upravu, znači upravo saradnja sa građanima i sa civilnim društvom. Ovog puta predstavljamo ovaj akcioni plan, drugi akcioni plan koji je vlada Srbije usvojila u lokalnim samoupravama, s obzirom na to da se u akcionom planu nalaze mere koje su važne i za lokalnu samoupravu i za organizacije civilnog društva na lokalu. Jedna od mera koja je važna za lokalnu samoupravu je zapravo jedan model sistematizacije radnih mesta i mi smo u skladu sa ovom inicijativom uključili u taj model opis radnog mesta ili dela radnog mesta za službenike u lokalnoj samoupravi za saradnju sa organizacijama civilnog društva. Znači, sve opštine koje budu bile u mogućnosti, osim onih koje su vrlo male i možda imaju troje, četvoro zaposlenih, dobile su opis posla i radnog mesta osobe koja bi bila zadužena za saradnju sa civilnim društvom. Što je vrlo veliki napredak ukoliko opštine budu izašle u susret i uspostavile takvo jedno radno mesto ili barem deo radnog mesta za nekog službenika koji možda radi još neke poslove. Značajno bi se unapredila saradnja sa civilnim društvom, naročito u procesu izrade politika, odnosno propisa. Danas će biti reči i o umrežavanju organizacija civilnog društva. Sa kojim ciljem i sa kojim očekivanim rezultatima? Pa ja ne mogu da govorim o umrežavanju samih organizacija civilnog društva, jer to je zapravo njihov zadatak, tako da, ali važno je da organizacije civilnog društva saznaju za akcioni plan i za planove uopšte Republike Srbije u smislu ove inicijative i da se povežu i da zapravo zajedno sa nama i prate implementaciju tog akcionog plana, zato što su to zapravo sve mere koje su u cilju otvaranja uprave i bolje saradnje državnih organa sa organizacijama civilnog društva. Mi smo ovaj događaj organizovali kao prvi u seriji događaja koji će biti namenjeni i organizacijama civilnog društva i lokalnim samoupravama. To pre svega kroz resursnu funkciju koju obavljamo u okviru projekta tehničke podrške organizacijama civilnog društva na Zapadnom Balkanu, takozvani TAPS projekat. I prosto nam je želja bila da iskoristimo jedan mehanizam koji naša država sada ima, koji se zove akcioni plan partnerstva za otvorenu upravu, jer on upravo, kako je zamišljen, sadrži određeni broj mera i aktivnosti koje bi, ukoliko se ispune, mogle značajno da unaprede saradnju civilnog društva i lokalnih samouprava. Pre svega se to odnosi na transparentnost rada lokalnih samouprava. Partnerstvo za otvorenu upravu i važeći akcioni plan upravo predviđa određene aktivnosti u tom smislu, i o tome ćemo danas puno pričati. Zatim, aktivnosti koje se odnose na pristup informacijama od javnog značaja, dakle sve ono što lokalne samouprave na neki način rade, a tiče se svih građana u jednoj lokalnoj zajednici. Znamo nekako da su organizacije civilnog društva do sada već koristile nekakve nove mehanizme zakonske koje postoje u našoj zemlji, ali prosto na ovaj način se to može, pristup tim informacijama se može na neki način olakšati i prosto promovisati u jednom širom krugu. I na kraju imamo mere i aktivnosti koje se odnose na učešće javnosti. U ovom slučaju mi govorimo i o organizacijama civilnog društva kao organizovanu odluku javnosti koja učestvuje u nekakvim procesima. I u tom smislu ovaj akcioni plan je mnogo važan,
zato što on između ostalog predviđa i mogućnost da lokalne samouprave dakle, u svojim sistematizacijama predvide posebna radna mesta, dakle, službenika koji bi se bavio isključivo sa radnjom sa organizacijama civilnog društva. Dakle, postoji jedan opis poslova, dakle sada na jedan sistematičan način mi znamo šta tu treba da podrazumeva saradnja između lokalnih organizacija i jedne lokalne samouprave. I to je dosta važno. Da li će to sad biti osoba koja će raditi samo te poslove ili će oni biti dodati u odnosu na nešto drugo, to ćemo naravno videti. Uvek postoji taj problem sa nedostatkom resursa, nedostatkom novca, mogućnostima za prijem službenika, ali u svakom slučaju mi sada imamo po prvi put tako na jedan sistematičan način to opisano šta saradnja se treba da podrazumeva. I to dakle nisu samo oni lokalni konkursi o kojima se najčešće pričaju, o kojima najčešće pričaju i lokalne samouprave i same organizacije, kada treba raspodeliti nekakve javne sredstva za projekte udruženja građana, već je to jedna mnogo kompleksnija zaista oblast i ona podrazumeva i konsultacije u ranim fazama donošenja nekakvih propisa, ne samo budžeta, nego lokalnih strateških dokumenata, akcionih planova, svih drugih odluka, zatim učešće u radnim grupama koje lokalne samouprave formiraju da bi izradila nekakve dokumenta i na kraju javne rasprave, kao da kažem onako jednu grunu toga svega koja omogućuju i građanima i organizacijama civilnog društva da daju onako konkretne predloge, primedbe, sugestije kako da ove se neki propisi unaprede i prilagode zaista potrebama građana. I to je prosto suština partnerstva za otvorenu upravu. Koleginica je objasnila, verovatno mogla je malo pre da šta to sve znači i zbog toga je važno da mi to nekako spustimo na lokal, jer je ovaj sam akcioni plan u velikom broju meri aktivnosti kao nosioce predviđa upravo jedinice lokalne samouprave i mi smo ovim današnjim skupom prosto hteli da ispromovišemo akcioni plan i među organizacijama i prosto na neki način malo bolje informišemo i lokalnu samoupravu, to ćemo raditi i u drugim gradovima, i da na neki način ohrabrimo ovde lokalne organizacije da u okviru teme kojima se oni bave, a ukoliko je to povezano sa lokalnim akcionim planom, da rade zajedno, da se prosto na neki način udružuju kako bi pratile možda efikasnije i sistematičnije i šta radi lokalna samouprava kada je u pitanju transparentnosti, kada je u pitanju pristup informacijama od javnog značaja, kada su u pitanju sve druge mere, jer sada akcioni plan kao jedan mehanizam može prosto da apsorbuje sve te njihove komentare, primedbe, sve ono što oni utvrde na neki način tokom realizacije da je važno za njihovu lokalnu zajednicu i da se to uzme u obzir u narednim koracima kada se bude prosto izrađivao izveštaj o stepenu realizacije ovog akcionog plana ili kada se bude radio neki novi. Tako da prosto imamo sada jedan taj mehanizam koji nam svima u civilnom sektoru neki način može olakšati život i zbog toga je potrebno da ukoliko se udružujemo na neki način dodatno vršimo pritisak i da se zakonski okvir menja, da se olakšava, da bude prilagođeni, a su druge strane bilo koja vrsta udruženih napora na lokalnom nivou takođe svakako je po pravilu efikasnije nego kada organizacije samo nastupaju.